Fabrika za proizvodnju gumene obuće iz Pirota rangirana je kao druga kompanija u Evropi, a treća u svetu po kvalitetu i izvozu. Naša ekipa bila je sa radnicima treće smene. ...24 sata od gume prave najizdržljiviju obuću za armije širom sveta, za lovce i ribolovce, za vatru i za vodu. Bez obzira da li je jutro, dan ili noć. Dobroveče, srećan rad. Dobroveče, hvala. Kako je u trećoj smeni? Dobro je. Je li vam se prispavalo? Nije, još uvek. Da li je ženama teže da rade noću u odnosu na muškarce? Sigurno je ženama teže u noćnoj smeni zbog porodice, zbog obaveza i svega ostalog što ih očekuje kod kuće, dece i to. Treća smena, pa kako kad je naporno, opada koncentracija, ali ja sam još mlad, ali... Kad najviše opada koncentracija, oko koliko sati ili nema pravila? Pa zavisi kako kad nema pravila, ali oko 3, pola 4 tu već malo opada koncentracija, ali prođe sve. Pa šta radite? Vodu, kafu popijemo, pa nastavimo da radimo. I tako do 6? I tako do 6. Kažite mi, kako postižete normu, je li ima razlike između prve, druge, treće smene? Pa meni najiskrenije nema. Ja volim noćni rad i meni... Zbog čega? Pa ne znam, nekako mi je mirnije, opuštenije noću. Imam vremena da se odmorim. I baš mi odgovara. Kako spavate? Je li odmah čim izađete iz treće smene? Pa zavisi. Zavisi kako kad imam obaveza. Vešte ruke radnika, kreatora i tehnologa mesečno proizvedu preko 100.000 pari obuće, od kojih 70% odlazi na najprobirljivija tržišta Skandinavije, Kanade, Amerike. Prednosti je, kažu, što imaju mlade radnike. Nemamo problema što se tiče produktivnosti. Ono što postižu u prvoj smeni, drugoj i u trećoj, kvalitet nam je isto na istom nivou, tako da stvarno nemamo problema. Povrede na radu nam se dešavaju, ako se dese, u svim smenama. Znači, treća smena kao treća smena ne uzrokuje da dođe do povrede na radu. Jeste da je noć, malo smo se umorili, ovde je vruće, ali pošto sam žensko, ne mogu da odolim. Moram da probam ove gumene opanke. Ove nisu, ali ovaj piroćanac je napravljen 1935. godine, tada su ga pravili za seljake na njivama, a boga mi, zadnjih nekoliko godina ovo šeta i modnim pistama. Znači, moderni smo već 84 godine. Pozdrav od...